Dobrodošli na U sebi. Ove nedelje pričamo o rupama na putu. Zamisli da voziš putem i naiđeš za znak. Pazi, rupa na putu. Voziš polako, auto zadrhti, ali prođeš. Sledećeg dana isti znak, ista situacija. I tako svakog dana, ali niko ne popravlja rupu. Umesto toga stavili su znak. Zvuči besmisleno, ali upravo to radimo sebi svaki put kada kažemo: znam da imam problem sa besom. Anksiozna sam, ja sam preosetljiv. I tu stanemo. Stavljamo etiketu na sebe kao da je to dovoljno. Postavimo znak, ali ne popravljamo put. Kao da samim priznanjem problem postaje rešen. U savremenom jeziku samosvesti naučili smo da priznanje zvuči kao zrelost, ali da li se zapravo nešto menja ili se samo vozimo preko iste rupe uz isti izgovor? Biramo etikete umesto promene jer priznavanje mana deluje kao da smo obavešteni i samosvesni, jer dobijamo validaciju i pohvalu, jer izgleda kao da radimo na sebi iako stojimo na mestu, jer osjećamo olakšanje kada stvari imenujemo, makar ih ne rešavali. Ali priznanje i razmišljanje bez promene nije rast, već izbjegavanje odgovornosti. Možemo godinama ići na terapiju, ali ako se ponašamo isto, nismo se pomerili ni za milimetar. Uvid je neophodan, ali prava promena se dešava u praksi, kroz ono što radiš svakog dana. Ponekad etiketom zapravo manipulišemo, pričamo o svojih manama ne da bismo ih promenili, već da nas ljudi ne bi osuđivali zbog njih. Kažemo: znam da sam težak, ali takav sam. Imam napade besa, ali bar sam iskren. Zvuči kao iskrenost, ali je zapravo pokušaj da dobijemo oproštaj bez truda. Nećeš biti drugačiji ako samo priznaš. Moraš da učiš drugačije reakcije i da postupaš drugačije. I to svakoga dana. Kao što lepimo etikete sebi, lepimo ih i drugima. To je zato što je razmažena, tipično za muškarce. Zaboravljamo da okolnosti nisu uzrok i da nismo samo zbir naših trauma, etiketa i statistika. Etiketa zamenjuje razumevanje i oslobađa nas od obaveze da zaista upoznamo nekoga. Hajde da razmislimo. Napravi spisak svega što te opisuje. Pol, nacionalnost, porodica, poreklo, izgled, temperament, rana iskustva. Zapitaj se, jesi li neku od tih stvari nekada koristio kao izgovor zašto si takav? Jesi li nekada sebe definisao na osnovu nečega što možeš da promeniš? To je početak skidanja znakova upozorenja i početak pravog rada. Prvi korak nije da baciš etiketu, već da razumeš šta ona skriva, koju promenu pokušavaš da izbegneš. Promena nije uvid, nije knjiga koju pročitaš niti reel sa citatom, nije ni terapijska rečenica koja te uzdrma. Prava promena je svakodnevna praksa na nivou ponašanja. Dosadna, teška, nezahvalna, ali jedina koja menja život. Promena je da svaki put kada treba da stigneš na vreme ustaneš ranije, da svaki put kada ti dođe da planeš udahneš, da postepeno menjaš navike, obrasce, reči i ponašanja. To je ono što zaista menja odnose i ono što ljudi primete. Svesnost je divna stvar, ali je samo početak. Ako ne popraviš put, uvek ćeš se vraćati istoj rupi. Znak pazi rupa može da stoji decenijama, ali ćeš se saplesti svaki put kada prođeš. Ti nisi samo ono što ti se dogodilo i nisi svoja etiketa. Skini znak, uzmi alat i popravi put.